Ajmo, Pićo, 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 bolje, bolje. Evo, za tu pritisak. Evo je Đoko. Evo je. Ajde, ajde. Lazo. Ja vam dođem. Kad je uzmemo, imaš dva. Igraj. Šetaj, šetaj. Hajde, momo. Dani. Otišao, Pićo. Evo je opet crveni. Hop, igraj. O, o, šut! Može. Tako. Tako je, bro! Tako je, bro! Jokeri samo se nama izgleda. Može! Jedno igre. Jokeri igraju se za boju koja ima lop. To, znači... Znači, sad igra sa zelenim. Kad je urmu, crveni igraju s crvenim. Sad s crvenima sarađuju. Hop! Tako. Igraj! Igraj! Može! Igraj dole. Hop! Vidi, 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 daj tu na kratko, sarađujte vas dvojka.